Pogotovo ne ovde, tako da će ti olakšati posao. Ti se ne tripujem? Ne tripujem. Šta uradio čovjek od mene, jebno ti. Šta sam ja uradio tebe? Napravio od mene psihopatu. Ja napravio tebe psihopatu? Posebno sad ovo meni kaže, ja se ne tripujem, ti se tripuješ. A on meni svaki dan... Čekaj, ja sam tebe napravio psihopatu. Ja od tebe napravim psihopatu. Ne, čuš ti sebe, šta ti pričaš? Ti si taj koji je pravio me ljubomora scena za sve živo. I tripovo, svaki dan tripuješ. Sada ti meni kažeš da ja tripujem, ti ne tripuješ. Ti normalno. Šta ja tripujem svaki dan? Ti, hoćeš da kažem šta tripuješ. Halo, jednom u tri mese sam te pitao. Znaš ko radi kad među tebi mene, što to radim javno, ti to ne radiš javno. Šta javno? Pa javno da kažem tripujem se, javno tako da svi čulo. Ti to ne radiš. Čekaj, tebi je bitno da ja kažem javno? Ne, nego što... To je različno.